šta je? Ono što moram da te pitam, došao si, pozdravio si se i sa Džedovićem i sa ostalima, a samo s Miljanom nisi. Nisu me ni vidio, nisu me ni prepoznali, nemam potrebno spoznati. Nisi je prepoznao? Ne. Što je, mnogo lepa ili? Ne, nego u kosu, kao palma sad što ima na glavi. Šta kažeš, ima kosu kao palma? Reci mi, šta možemo da očekujemo? Svašta. Između vas dvoje? Između nas dvoje ništa, apsolutno ništa, će biti rasprave njenog pevanja, dranja i ostalo. A reci mi... I grebanje na kapiju, ali to zbog onoga što si najavio... Od prilike. Jer si ti najavio totalno raskrinkavanje kulića? Pa da. Počelo već. Počelo. 10 sati je počelo brojavanje. Šta si, jel imaš nekoga napolju, jel imaš nekoga u spadnom svetu ko barata dokazima koji će da... Samo, ko je to? Češ nam otkriš ko je to? Adminka. Adminka? Da, oni će da bacuju sve što je potrebno u datom trenutku, tako da sve mogu da vide, sve mogu da čitaju ljudi, tako da sve ide. A zanima me, je li toliko loša negde situacija da ne možete čak ni ruku jednog drugom da pružite? Nemam potrebe, apsolutno nemam potrebe. Kako možemo da ti verujemo da se nećeš pomiriti sa Miljanom? Evo ima 10 meseci pa ćete se uveriti. Misliš da te neće povesti srce kao svakog puta? Neće, apsolutno ne. Na mene ne može da utiče prostor, izgovori, ludilo i jasno. Misliš da su to izgovori? Da, čisti. Znači koristili ste ih i vi tokom realitija kad god ste rekli prostor, to je bio sve izgovor. Ništa, mi ti želimo susreća.